Ovo su bile slike koje su obeležile veče za nama. Dobro jutro. Ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, Anđelka. Dobro jutro, Irina i Milana i poštovani gledaoci. Pa kako meteorolozi... Vidimo se kasnije tokom jutarnjeg programa. Prvi voz kroz Srbiju je protutnjao 1854. godine, prvo na konjsku, potom i parnovu pruge. I Sanja Belović je upravo sada, kada proslavljaju svoj jubilej, baš sa njima, sa učenicima železničke škole. Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro. Sve u učeničkom domu. I čestitamo jubilej, naravno. Naravno. U nadi da će ova deca imati više sreće sa nekim bržim vozovima. Misliš da će ih ubrzati? Pa dok oni za argumenti za i protiv. Pa argumenti za u svakom slučaju. Što se tiče ostataka pesticida i ostalih štetnih materija, jer se proizvodi na način koji ima sistem kontrole i sertifikacije, te je znači svaka faza proverljiva. Znači isključuju se upotreba hemijskih sredstava, osim nekih koji su dozvoljeni, naravno i o tome ćemo možda kasnije nešto reći. Znači, šta podrazumeva organska hrana, poljoprivreda, u stvari i stočarstvo? Znači šta? Ona podrazumeva prosto da se... Dobijanje sertifikata. I jeste i nije skupo. Kod nas je recimo u zadnjih par godina nekome ko će da mu kaže ovo je eko, ovo je bio. Treba da gleda bilo da su to upakovani i prosto dokaz i sigurnost kupcu da je zaista kupio jedan sertifikovan proizvod koji je znači... Znači na pijaci recimo trebalo bi da potražimo sertifikat. Da vam kažem, svi su dužni čije proizvode prodaju. I mi kao kupci apsolutno imamo prava da zatražimo u svakom... A svedoci smo da ih ima bezbroj, nije ništa usporila. Kod nas je mnogo veći problem. Zašto? Mediji često ne insistiraju na završetku takvih priča. Mnoge priče su ostale nezavršene. Mi ne znamo šta se događalo kasnije po izlasku iz, recimo... Naravno, pa vi u dnevnu, znate, vi radite u dnevnu. Mi smo, kažem, pisali, reaguje, tu je neki spor kao nadležnosti. I evo prvo pitanje. Čuli smo Norveška najbogatija. Ima li Srb u Norveškoj? Konstrukciji radilo na tome da se što brže upravo taj proces kao jedna od ključnih stvari. Slušamo to već duže vreme da je to vaš posao, ali šta da kažemo o građanima u dijaspori koji znamo da gledaju jutarnji program u velikom... Dobro jutro, evo nas u nastavku jutarnjeg programa. Jugoslovensko dramsko pozorište i Atelje 212 od večera će ponovo posle letnje pauze izvoditi redovni repertoar, dok će većina beogradskih pozorišta otvoriti vrata za svoju publiku tek sledećeg meseca. Tačno 15 godina rada juče je obeležilo pozorištance Puž na otvaranju nove sezone. Kako i priliči svojim vernim malim gledalcima, obratio se Branko Kockica. Zbog brojnih kulturnih i sportskih događaja danas će značajno biti izmenjen režim saobraćaja u Beogradu. Dakle, možda vam je bolje da idete peške po centru i oko Novog Beograda, tačno oko Ušća. Zato pažljivo slušajte našeg dežurnog reportera. Asocijacija sportskih novinara Evrope drugu godinu za redom izabrala je Novaka Đokovića za najboljeg sportistu starog kontinenta. A danas naša tenis serija u Davis Cupu igraju odlučujuće mečeve za plasman u finale. Juče ste u jutarnjem programu videli ekskluzivne snimke sa 65. salona automobila u Frankfurtu. On je još uvek u toku, a ono što je najviše privuklo pažnju posetilaca jesu i najbrži i najskuplji automobili. Oni koji su pomerili granici savremene autoindustrije. Svi oni prelaze granicu od 300 km na sat, a koštaju više od 200.000 evra. Na sajmu ih je 50, na njihovu izradu kupac čeka više od godinu dana, a na televizijskim kanalima u Srbiji trenutno se prikazuje više od 20 kulinarskih emisija. Možda postoji jednostavno objašnjenje za to. Kada je reč o hrani, nema onih koji su nezainteresovani, a uz to moderni kulinari su istovremeno i vodiči kroz egzotične zemlje i kulture. Oni su diskretni nutricionisti i ljudi koji uvek isporučuju srećan kraj. To je ono kada vidite što sve ide, vidite ko lepo izgleda, to sve što su napravili. Da, emisije je mnogo, ali u jednoj se priča. Njen junak je Nenad Gladić. Vaših emisija? Pa kreće, da. Možda je u startu malo egzotičnije, u principu pikantna je hrana. Dakle, tu je neki balans između ljutog i slatkog. Oni vrlo često stavljaju, vrlo je jeftina i onda nisam vidio neki poseban razlog zašto bi tražio neki restoran sa zapadnom hranom. Inače, ako neko baš ne može da se nađe... Ali mogu li u Srbiji da se pronađu namirnice sve, recimo, koje su potrebne za spremanje takvih recepata? Često čujemo kritike da kada... Nisam. Da skratim priču, nisam. Imao sam želju, ali nisam.
ali zato si putovao po Srbiji i snimao tamo također. Da. Pa to putovanje po Srbiji dalje traje. Imamo još nekoliko epizoda da snimimo. Za ovaj serijal do sada smo snimili materijal u Kovačici, Idvoru, Svrljigu, Knjaževcu, bili smo u Aranđelovcu pre neki dan. Pasulj, evo dobacio odavde. Pasulj, naravno. A juče je Manu Chao i band L'Aventura nastupio u Beogradu, oduševili su publiku, kažu. Naravno, prostor u hali Pionir, odnosno hali sportova, gde staje svega 6000 ljudi, bio je mali za sve one koji su želi da vide ovaj koncert. Kvartet Sense Arctica sa nama ovoga jutra, za kraj jutarnjeg programa. Sa nama je Sonja. Svirati svoj program Istorije plesova. Inače, naš početak, naš prvi koncert. Nije još naučila da sviramo testeru, ali valjda ćemo uskoro i to moći. Možda do sledećeg leta. To. U 9 sati počinje Žikina šarenica ovog vikenda iz Beča. Tačnije, ja mislim da će biti ispred zabavnog parka Prater. Jeste, rekli smo da je Žika najpoznatiji RTS-ov izvozni proizvod, tako da možete da gledate odmah nakon jutarnjeg programa. Oni koji su u Beču naravno mogu da se pridruže i da prate emisiju koja se snima, koja je u emitovanju i da uživa. Hvala što ste bili uz nas ovoga jutra. Mi se vidimo idućeg vikenda tokom sedmice sa vama Nataša i Maja. Ostanite uz RTS.